Pravom, iako se sve izdešavalo, staneš i kažeš i stvarno svaka ti čast na tome. I tako će ti samo biti vjerovatno još lakše. I bit ćeš ponosna na samu sebe, tek ti treba da budeš, ali tek ćeš biti, tek ćeš imati vjerojatno tu neku snagu. To se vidi prosto. Da. Vidi se iz tebe da si... Divno vreme za chill. E, pa nemamo sad neku muziku. Chill. Haos neki da pustim. Ja. Pa kafica, pa laptop. I ovako gledaš. Pa onda trpezarija, ja podignem jednu nogu i... radiš. Taj jedan posao, ovaj drugi, odem u salon. Biće. Ništa ne znam ni za salon šta ti ništa. Valjda dete će mi napisati, jasno. Ja i sutra ne mogu da... preko sutra je to, tako? Da. Da, da, tako je subota. Tako bi trebalo, čini mi se da ne lopta. Ne mogu da dočekam. Pa nedelja uskrs. Obzirom da je odgovorna, sigurno je to ok. Uzem ja storicu. Zokić? Šta da pridržiš tu storicu, da odmah zoricu? Daj, stavi tu, tamo. Stavi. Kod kuće smo. Pa bar ovde da kažem da se i jole. Opa. Vidiš koliko ovde ima tanjira, pa ja mogu da uzem jedan tanjir ovde da ribe. Jel' bilo nešto, Zoko, evo je matora. Kažem, ja sam... nemam problem s tim, ja bih volila da ne radim iskreno sad ništa. Vidi, ja sam nemeru da se svađam. Ja isto. Naravno, da bih volila da ne radiš ništa. Znam to da nisi kaže, sama. Brate. Znam da nisi sama, ali... nikog ne bi odpustila. S obzirom na naše relacije, tvoju i moju, hoće ti kaži kako to izgleda sa strane. Zasegla si, zajašila, domino sistem, biraš koga ti hoćeš umesto... umesto da sedemo kao ljudi, kao svake sezone, voli me, ja bez ove... Ja sam pitala sinoć juče ko će da radi, isto ko za katolički Božić, pitala sam ih da li neko hoće da spremi ribu, ne. Eno sad je tamo riba se otapa, samo sam stavila i očistila se... Mene pitala nisi, nikog pitala, nikome pitala nisi. Sami su se juče dogovarali. To što kurve ne pričaju sa mnom, i to što kurve, oko tebe... Dođeš ko Marija, kuriš, kažeš, hoću da radim i tu je tu, hoćeš radiš samo... Nemoj ti mene da učiš kako ću ja da dođem. Nemoj ti na mene da se djereš, da se sad tebi posvađam. Nisam ti rekla, nisam ti bilo šta radim. Ti hoćeš, ja znam kako sve. Ne, evo reći, ja sada ostavljam sve... Dala sam da ćeš tako. Naravno ću dostaviti zato što me napadaš bez ičega. Ne napadam te. Nici mi prišla. Nici sam ja tebi prišla, nici sam bilo. Ustala sam, popila kafu, videla kuhinja prlja. Ovo je bespotrebno. Oripala kuhinju, da ti objasnim ja. Oripala kuhinju, ja i Marijković, ljudi doneli, stavila pastonju i ribu. Videla sam. Kogoda je prišao, sada radi. Dobro. Ja, na meni ništa nije. Ja što se mene tiče, meni su ruke od prošlog puta izgore, ništa. Sve vidim i sam. Ja volim da ljudi rade, volim da se organizamo, volim da je čisto. Dobro, sačekaj, Nema potrebe da dramaturgu, za dramaturgiju. Pa ne možeš me napadati. Ne napadam te, ja samo ti kažem, realno. Ti kažeš meni domino sistem, što mene boli kurac za domino sistem? Vidi, ispada, ja ti kažem, ja pre nego što sam to rekla. Ti znaš da ja nisam u tom fazonu. Pre nego što sam rekla, ja kažem, sad ću ti reći kako to izgleda. Ja ti kažem da ja nisam u tom fazonu. Znači, nisam te zvala da se svađamo. Ne, ali si me tamo nadubala kurac, kao da sam ja nešto organizovala, ništa, ljudi doneli hranu i to je to. Ne, ali ako sada vidim Tamari, Siri, bilo koga, za oba praznika, jednu osobu, da li druge pritrče svaka čast, ne kažem da je to ružno, ali nije u redu, zato što su to veliki praznici. Znači, sad ja mogu da kažem, e, Zorka, ajde molim te,
očisti mi šargarepu. Zorice, nas sedam je nas radilo za prošli praznik. Nema posla za 15 ljudi. Sedam je nas radilo. Znam da nema posla, ti ne kapiraš mi, ne se praviš luda. Evo, ja tebe kapiram, što ne dođeš sad tamo da pomogaš? A znam zbog čega? Zato što je praznik. A što ne dođeš sad da pomogaš? Evo Marija Kurić je za prepara da dođe sada. Matora, sad čekaj da se priče. Mandi, zbog sebe i zbog moje porodice, ja nisam kući. Pa ajde! Ovo nam je kuća. A što nećeš? Ispadak da sam ja rekla ne. A ko je rekao da neće, ženo, ne žudi pred vodu? Ajde, idemo da radimo tamo. Teri se, pričam ti što sam ne napala. A mene napalaš, nisi nikoga napušila tamo mene. Nisam ja nikoga napala, nikoga sam napušila, ajde me jebe. Pa mene si rekla, Zorice, jesi. Ja te napušila. Da, jesi. Rekla si mi... Ja ti rekao da pušiš kurac. Ne, nisi mi rekao da puši kurac, ali te ne si se izdrkala na mene. Domino sistem, ovo, ono, ništa. Ja sam rekla ispada. Majke mi, ništa. Ništa nisam radila što sam očistila kuhinju. Kunem ti se, bila prljava kuhinja. Mogu li ja da ti kažem nešto? Možeš. Zadnje namere imam da se svađam s tobom. Nemoj da pričeš, danas je veliki praznik. Rekla sam, kao za čaj, kao za sve. Ja tako uvek svima kažem, svakom, ne svakom, koga poštujem, kažem mu lepo. Zato sam rekla tebi tamo, nisam te napušila, nisam se svađala, niti želim da se svađam s tobom. Pričam ti normalno šta bi meni bilo okej, s obzirom da si dete iz patrijarhalne porodice, znaš običaje, znaš sve, i da ćeš me razumeti, a ne zato da bi se ja slikala, da bi ja kuvala, da bi ja... Upadala tamo. E, zato sam rekla, kogod hoće neka dođe, neću ja da pravim ekipu, niti bilo šta, kogod hoće, kogod želi neka radi. To sam rekla, evo, sada isto, kogod hoće. Eto, ja nisam čula to. Naravno da jesam. I evo, Marija Kulić isto, i sinoć su se oni podelili njih 10 da čisti kuću, ja sam ustala sve prljavo. I hvala Bogu, kad su se jednom odlučili. Ništa nisu očistila. Ostala ništa, pola. Ostala je kuhinja. Veruj mi, da ti kažem, stvarno nisam htjela ja od ovih klinki da uzimam i da ribam. Sramota, ona očisti, danas smo komentari sa Ivan Marinković, ti za 2 sata očistiš celu kuću, da njih 10 ne može da očisti. To. Ništa nisam rekla. Ja sam pitala šta treba i kao Aleks mi rekla kuhinje kad sam pogledala. Stvarno ja, pritom sam najmanje u toj kuhinji. Ja sam rekla, evo Marija Kulić je sad rekla, rekla sam da dođe neka secka luk, jedan šargarepu, jedan kogod hoće, nema posla za 10 ljudi, jer se kuva, ali to... Ma za troje, ne za troje ljudi, ima posla. Ali evo tamo razumeš ništa, razumeš. Druga stvar, ja juče kažem, užasno prljava kuća, i kažem divno i u prolazu, i ovo divno, vidiš i ti ovo... Ja, ona se, divna se krsti, ja kažem, šta je ovo, da li je moguće da ćemo dočekati praznik u ovakoj štrohi od kuće, sramota. Pola kuće. Ja kažem, divna kaže, ne znam šta da ti kažem, ma nemoj ti da radiš. Rekao, vala, neću, ja sam se načistila, znaš, i sam ove godine, ko luda nasta. U tom, ja ne vidim Anu Spasović na trosedu i ona kaže, Zorice, a ne govorimo, zato što... Koji je kurac devojci, ona meni rekla da se ima patološki lažov, ne znam zašta. Što je Valentina laže da je neko ukrao budžet, nebitno. Ja kažem, izvoli. Ona kao, dogovorili smo se, ne znam nabroja, ko? Šarbe, ne znam, ova... Njih 10 su dogovorili o čiste kuće. Zvezdanova, ne znam, ko još, da, čiste kuće. Kažem, super. Aleksandra, Neca, sve ostalo pola kuće prljava. Ja kažem, super, meni to top. Sudovi su. Da ne razmišljam, ona kaže... Sudovi su ostali, ja ti kažem, zato što sam bila tu kad je bila kuhinja i Aleks, ja sam pitala šta još treba, Žana je očistila pušionu. Ne znam sad ko je šta što je stio. Stiglo je 200 jaja i svega, treba svako da dođe do ofarba, makar po jaje. O tome ti priča. A ja to znam, Zorice. Ali vidi, ne sme niko ovde da zajaše, da dominira, ne sme niko ovde, ili ovo nije ni čije nego veliko šefa. Naravno, ali meni krivo bilo što sam ja imala utisak da ti meni kažeš, a ja ništa. Ja sam samo postavila začine i obrisala kuhinju, svi su prolazili i pili kafu. Međuljudski odnosi su odvratni, očajni, ali... A veruj mi da ja nisam u toj priči, vidiš i sama da se sklanjam i krivo mi je da je neko drugi rekla bi boli me uvo ko što je bilo za šarmeni zovo. Ne, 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 ti nisi, niko tebe ne krivi pobogu, šta imaš ti s tim? Ima dobro. Pa da, zato što je ona, da je neko druge razumiješ, bolo bi me ona. Zato što si ti, zato što je ona. A ne, ja bi volila sada, ako hoćete da dođete tamo, ima posla, znaš koliko, ima ribe, ima jaja, 200, ima svega. Svako to i treba, da uzme da ofarba jaje. Svako. Zato su nam i poslali 200 jaja. Da bi svako imao makar po 5-6 jaja da ofarba. Upravo pričam,
Zato što je to obim posla veliki. Da. Zato što treba da bude perfektno. Seti se proteklih godina, ne znam kako ste, dve sezone, nisam gledala, nisam bila. I onda jebi ga, svako od nas se oseti kao da je kući, doprinese nešto, sve bude, a na primjer ti stvarno to radiš perfekt, tu ma, si, nije to ni važno, možeš da kažeš o, lepo, ajde, Tamara, radite, pa da podelimo. Znaš, i to znači, to je lepo, radost, da radim, Božić. Nisam htjela da radim jer zbog prošlog puta, nego sam rekla, kogod hoće, neka priđe i neka radi šta želi. Mislim da je to najfer, da ne bude da ja prošli put je bilo, mene nisu znali da spremim ribu, ja sam ušla da spremim ribu na kraju. Pa ko zna da, pa razumeš što će ti kažem. Pa naravno da ne znaju da prši. Treba da se otopi, da se ocedi, da ovo dono. Rekla sam, kogod želi, neka priđe tamo, neka radi, ima da se secka, ima puno posla, ima svega. No stres, matora. E sad tu krpu lepo, kuvar.